Pa draga ljubice, vreme i ti da odmoriš i da popiješ nešto. Samo ne znam koji će mi konobar šta doneti, pošto sam u šumi. Ali sam ja ponela sebi kiselu vodu. Tako da, mislim, a možda i obično, ne znam. Kupila sam i neku prodavnicu. To je novi video koji će biti sada na YouTube-u. Zapratite me, gledajte me. Hvala svi koji ste se subscribe-ovali ili pretplatili na moj YouTube Ljubica Detox i Ljubica Moć Prirode. Ovi avioni što se čuju, to su Cross 10 Bicirk koji lete i ima ih dosta zato što lete za Švehat gde je veliki aerodrom. Veliki pozdrav iz 10. Bicirka. Izabrala sam baš odličan dan za šetnju. Kao da sam znala da će oko sunca biti, pošto je baš bilo ovih dana em hladno, em oblačno, em stvarno je bilo nije uopšte bilo dobro vreme ni za šetnju i hladno je bilo, nosili smo već jakne, kapute, znači evo ovdje ljudi sede, ali ja ću opet okrenuti kameru samo malo da vam pokažem kako to izgleda u ovom delu, pošto ima dosta lepih, kako se zove, ograda od betona, od kamena koje su pozidane. Ovo je neki Robin Hood. Samo ne znam šta je ovo. I nisam znala da je fontana. Park Oberla. Evo je ovdje neka voda. Verovatno se malo smanjila godinama, sad ćemo da vidimo šta je. Što tu ima nešto lepo što želim da vam snimam, samo ne znam tačno kroz koju stazu vodi i gdje vodi. Kažem, ovdje je sve na kameri mnogo, mnogo manje može da se vidi nego kada dođete uživo da vidite. Jer je predivno. Žubor vode se čuje. Park je ogroman, znači bukvalno ogroman. Evo još jedna žena došla je da slika, da snima. Moram još nešto da vam pokažem. Pogledajte. Zvona. Vjerovatno se nešto odavde oglašavalo nekad. A pogledajte sad ovo ovdje. To je druga strana, znači možete da dođete sa nekoliko strane kroz park. Znači predivno je. Kogod bude došao neće da se pokaje. To je još jedan deo sa kojim možete strane doći. To je ona kapija gdje sam vam gore slikala. Čuju se glasovi, ljudi ovdje šetaju. Nemojte da vas čudim. To je sasvim najnormalnije, uvek u parku nekog ima. Bez obzira što je jako prevelik park, ali ljudi stvarno šetaju i uživaju u ovom svemu. Ovdje je neka voda. Možete i ovdje isto da sednete. Ja ću ovdje da se stacioniram na nekih par minuta, da vidim kuću dalje. Gledajte kako je to lepo. U sred grada netaknuta priroda. Znači ništa se, koliko znam, ne prska ovdje.
Gledajte kako je to predivno. Ovdje neko sređuje, čini mi se, drva da ne bi upadalo dole, mislim. Ili je samo tako tu čovjek pa sređuje. Da ne bi se to spustilo, da ne prlja vodu. Ja, ich muss fragen. Ich bin nur kurz da und dann. Du kannst recht lange da bleiben, ist mir egal. Dankeschön. Und wo schickst du das Foto hin? Beim YouTube. Oh. Beim YouTube. Ah, YouTube, verstehe. Evo još jedan predivan prizor. Znači, pozadi mene imate igraonice nekoliko za veću, manju decu. Evo ima za skateboard. Pozadi ima isto za skateboard. Ima deca gdje da se voze. Ima ptičica. Ima igralište za manju decu. Ima dva restorana. Jedan je otprilike baš i za mene. Imate ovdje štandove da kupite nešto za hranu. Gledajte koliko to vode. Ovo su oni vodopadi koje sam već snimala. Pogledajte te lepote. Koliko je to vode, koliko su to veliki izvori. Koliko nama je to Bog sve dao. Znači, sve iz zemlje ide. Na više ovih vodopada ima još jedan restoran gdje možete da ručite. Predivno je, predivno. Znači, kogod bude mogao, ja mislim da se ovdje nešto iznajmuje za vodu, ali je trenutno zatvoreno. Znači, samo da dođete da sedite i da uživate u ovom vodopadima, kako lepo žubore i da vidite koliko je lep život. Ništa više vam ne treba. Znači, bukvalno ništa više. Ja sam evo provjela cijelo popodne ovdje u parku i osjećaj je nenormalno lep. Napunila sam svoje baterije, malo sam se umorila, ali dobro. Sada idem nešto da jedem i da editujem video. Hvala svima koji pratite na YouTube Ljubica Detox, Ljubica Moć Prirode. Evo ovako, ja ću pored ovog predivnog potočića koji se vidi iza mene, da se polako odjavljujem. Baterija mi je pri kraju. Nisam mogla sve da usnimim, znači ne znam koliko će dug biti ovaj video. Znači, ovdje je prelepo, predivno. Tu emociju, znači, nema šanse niko da vam prenese, osim ako vi ne možete doći sami da vidite. Znači, stvarno je nešto ekstra. Čak sam svela jednog čuvara koji čuva ovdje, koji je zadužen za ribe i za sve površine gdje je voda. Stojili smo nekih sat vremena, smo pričali. Čovjek se oduševio zato što sam ispričala šta snimam, zašto snimam. On živi isto ovdje nedaleko. Znači, čovjek se stvarno, kažem, iskreno oduševio. Pružio mi je čak levu ruku od srca. Kaže, ovo je od srca. Znači, nekad bude bolje razgovor sa nekim koga slučajno sretnete na ulici nego sa rođenima ili familijom. Tako da se ja, kažem, polako odjavljujem. Hvala vam još jednom što pratite moje videe, hvala što lajkujete, hvala što ste se prijavili ili subscribe-ili ili preplatili na moj YouTube i hvala vam od srca, znači dođite da vidite da uživate jednostavno radi vas, radi tog opuštanja, jeste to je u gradu, ali je stvarno netaknuta priroda, a sad ću da vam pokažem još malo ovaj mali, kako se zove,
vodopad koji teče, znači od kao neki potočić, ja ne znam šta je, ali i nešto sam drugo htjela da snimim i žao mi što nisam imala vremena, baterija kažem da je pri kraju, tako da hvala vam što ćete pogledati moj ceo video i ljubim vas puno i šaljem vam jedan veliki poljubac iz velikog mesta, iz velikog Banje, znači iz velikog 10. bicirka, znači ovo kažem, stvarno treba da doživite, da dođete i da vidite. Hvala vam još jednom puno. Vodopad, potočić ili kako već, ne znam kako ko zove. Lepo dođete ovdje, sednete i slušate žubur vode. To je neka česna, vjerovatno je to, jeste česna, ali to je nam stopet. Nadam se da ste uživali i hvala vam još jednom svi koji ste zapratili moj YouTube Ljubica Detox i molim vas puno i vidimo se u nekom novom videu. Ljubim vas puno, pozdrav!